Evo ga, lonac je završio kuvanje. Isključit ćemo grejač. I odmah ispustiti paru. Jej! To je najbolja stvar. Javim. Inače, ovo je još jedino što nisam zero waste. Eto, kupujem još. Ne mogu da nađem mineralnu vodu koja nije u plastici. Ovo nije loša stvar. Kupim ovako sušeno koje kakve travke i gljive i to. Zato što je raznovrsnost bilja. Možda i najvažnije, neki kažu najvažnije što se tiče dugovečnosti. Mislim da se gomila banana, ovog puta je malo gušći. Gomila banana, dodao sam i oraha. Ja imam da povećam kaloričnost. Nego lako ćemo mi za to. Ali hajde da. Ja imam. Dobro sam posolio bukovače, tako da dole sam stavio dva prsta, odnosno jedan ovaj, jednu mericu pirinča. Gde mi je merica? Gde je merica? What? Evo ga, jednu ovakvu mericu pirinča, na to ide tri puta, uvek tri prema jedan, verujte me, Azijatima, a ne drugima kad kuvate pirinač, tri prema jedan uvek. I onda sam gore stavio spanac i bukovače. I sada ću na kraju, pošto izgleda kao da je ostala čorba, ali nije, kad ih malo samo promešam, jer ostale je dole, namjerno sam ostavio da se ovaj, da se gljive kuvaju na pari, a pirinač u vodi. I evo, samo ću na kraju promešati. Jedno što je ovog puta, pa da, spanac je bio zaleđen. Jer kupio sam ga svežeg, pa nisam znao da li ću ga pojesti na vreme. I onda ga na kraju tek ovako malo izmeša. I pošto je žestoko, žestoko posoljen. To je glavna stvar, ako hoćete da vam ljudi vole neko jelo, morate ga žestoko posoliti. I evo, ostavit ću ga ovako da se hrani. Da se hladi otklopljen. Evo, već ima neku sasvim okej teksturu. I to će biti to. Da li da izvadim? Evo, izvadit ću. Se ohladi u tenjiru. Kad se malo samo ohladi, onda će pirinač biti malo gušći, taman za grickanje. Jej! Metoda pripreme 1 minut. Pirinač, voda, 3 prema 1. Stavim spanac gore, stavim gljive da se skuvaju na pari, i spanac i gljive, i samo spadnu i to je to. Skuvano. Svoje zadovoljstvo.